Evo sad sam uključio rec. Ako snima. Snima. Sada se malo i primaknuti. Rukom. Čekaj da probam da te približim. Probaj sve. Ima mesta i vremena. Nekako mi je jako bledunjavo to sve. A? Jako mi je bledunjavo i daleko. Pa primati su palca palcom gore. Evo primit ćem. Aha. Hoće da te primaknem skroz bliže. Može sa 45 metara da skine, a ne? Nemoj gledati u kameru ko u nemačkim pornićima kad Jugovići dođu da snimaju nemačke porniće, pa samo gledaju u kameru. Ovo je bilo. Znači ovo će da bude danas na Facebooku. Jel? Yeah. Tako izgleda da ide dobro, a? Kako je sad slika? Dobre. To mora biti fantastično. Zato što je oblačno. Koliko sam ja danas to brao. Malo širu ovako prirodu, okolinu, ne moraš samo isključivo mene. Ono kao kadar. Ništa, malo misliš da približavam kadar? Pa kupus, malo voćke, malo pčele, malo... Da malo šara. Da. I ono, kao u američkim filmovima, vratim brzo. Vratim brzo. Evo te kao da je pao. Vratim brzo. Da. Sad sam te skroz približio da se vidi faca kako si naporno radio. Kako crn si. Da. Po već 3 minute ide čovječ. Znači ide, što je ovdje. Kao kombajn. Koliko možda približiti, pokušao skroz. Pokušavam to. Znači možda privučiš me sa 45 metara. Da. Šta kaži? Hoću da slikaš. Koga? Ma jo. Još samo mi to treba. Ne
E, kad završiš, taj red ostaje. Završio. Pa ćeš vidjeti šta sam snimio. Vidjet ćeš šta sam snimio i kako sam snimio. Ja završavam. Imaš 5 minuta, to je...